Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši. Danas imamo jednu zanimljivu priču koja se praktično tiče optimizacije našeg posla, odnosno načina na koji mi radimo stvari u Exu. Kako sad trenutno stoji stvari? Naš glavni editor u Exu je, kao što velika većina vas zna, Kocka. Kocka edituje za XR-om. XR je mašina koja je jednostavno brza, ima dve Vega 64 grafičke karte, ima 64 GB RAM-a i ima Threadripper procesor sa 16 izgara. I to je jednostavno rečeno jedna sjajna mašina za video editing. Generalno gledano, sjajna mašina za bilo šta. Suština je da se mnogo puta desi da Kocka ima da odradi jedan ili neku sekvencu videomaterijala ili neku sitnicu i da zbog toga dolazi u studiju. E sad, kako ja nisam tip šefa, mada mrzim čak i ovo što sam izgovorio, ali ono što je činično stanje da u hijerarhiji sam ja nadređen Kocki, ja nisam tip šefa koji će sad da ti kaže, e, ajde dođi i uradi mi ovu sitnicu za pola sata, pa idi kući, a Kocka inače u ovom videu materijalu ćete saznati najviše od Kocki od kada postoji Kocka kao pojam. Suština je da njemu treba neki 45 minuta dođi do ovde. Tako da sam u jednom momentu shvatio, jer nam ova mašina, to je naša stara editing mašina i moja lična nekada mašina, stajala nam je, ideja je bila da od ove mašine napravimo praktično jedan NAS. Međutim, odlučio sam da napravimo mnogo moćniji NAS nego na ovoj mašini da bude zasnovan. Uglavnom, želim da omogući da Kocka može i kod kuće nešto da izredituje vrlo lako, da završi neki deo posla i da ne mora da dolazi. Mnogo puta da se desilo da nešto ne završimo u toku subote i nedelje. E sad, da me ne razumete pogrešno, život u Exu je takav, dinamičan je da neki put radimo i nedeljom, neki put radimo i subotom. Istini za volju, imamo tu mogućnost da ne radimo sredom, četvrtkom, petkom, ponedeljkom, kao neki ostali ljudi, odnosno neki u odnosu na neke druge tipove posla. Naš posao je jednostavno takav, neki put i tako. Da Kocka ne bi morao se cima, jednostavno sam u jednom momentu shvatio da možemo da mu spakujemo jednu mašinu koja će biti po njega kući. Ovo je naša stara mašina i sada pričamo o samoj mašini. Mašina je krajnje jednostavno koncipirana. Ja sam uvek kupovao tako računare, generalno gledano tehnikalije. Uvek volim da kupim nešto što je kvalitetno i što će dugo da traje. Ovaj računar je sklopljen red veličina 2014-2015. Godina. Zasnovan je na X79 platformi, unutra je 4930K, koliko sećam, ili 3930K. Ne mogu više setiti. Uglavnom, 6 izgara, tada moćnih 6 izgara, sad je to jedan klasičan mainstream. 12 redova, ali i dalje za video editing je taj procesor sjajan. Jednostavno rečeno, Premiere, softver u kome mi editujemo, je dosta stvari preselio na grafičku kartu. E sad, Kocka mi reče da kod kuće u njegovoj prastoroj mašini, toj kućnoj, ima jednu jako finu grafičku kartu. Ovdje je u pitanju jedan na Nitro. Sad ajde pišite mi u komentarima šta mislite koji je ovo Nitro, ajde. Ajde, legenda je ovaj Nitro. Ajde. Ajde malo da vam spoda, da možda pročitate šta piše ovdje. Tako je, bravo za sve vas koji ste pogodili, Sapphire Nitro RX 580 8 GB. Suština je da je Premiere od 14.2 verzije doneo GPU akceleraciju na ozbiljnom nivou, pogotovo kada pričamo o renderingu. Procesor u ovom PC-u je dovoljno dobar za 4K, iako je vremešan, dobar je za 4K. Ovo je DDR3 platforma, ali imamo quad channel 8x4 stika, odnosno ukupno 32 GB. Što je tada bilo mega nestandardno i danas je 32 GB za veliku većinu ljudi mnogo, ali za perspektivu jedne fine editing mašine, super. Tako da, u kombinaciji sa ovom grafičnom kartom i sa ovim hardwareom koji ovdje imamo, mislim da će ovo biti jedna pre svega tiha mašina, to je znam da je tiha. Imate jedan poseban video materijal na tu temu, da smo praktično ovaj Define S fraktal poredili sa Define 7-icom, novom, koje je stvarno čudo od kućišta i to kućište čuvamo za tu jednu jako, za taj jedan jako zanimljiv serijal. Ovdje je D14 cooler, u to vreme ludnica, posle se pojavio D15, 14 mm ventilator koji se i dalje ne čuje. Šta ćemo da uradimo? Jedino što ćemo ovdje da uradimo je da malo osvežimo termalnu pastu, cooler neću joj menjati, već sam ga dosta obrisao prašine i sklinio sam one najgore delove. Ventilator ovaj ostaje napred, ovo ostaje ovdje. Zatvorit ćemo gornji poklopac. Pozadi je SSD od 240 GB,
kocki u principu ne treba ništa više, jer tu praktično idu samo Adobe paketi i Windows. I hard disk od 1 terabajt, mada on već ima jedan eksterni SSD koji mi koristimo kada tako transferujemo neke fajlove sa koga može da se direktno edituje. Dakle, dođe ovde, presnimi fajlove i sutradan ne mora da se vraća, ako nije stigo te jedan video da uradi, može da ga završi kod kuće, a suština reći je da uštedi jednu sat i po vremenu u prevozu, dakle nazad i napred. Uglavnom, ovo je jedna jako, jako dobra računar i dalje. Razmišljao sam kao, kad sam odustao ideje da na njemu napravimo taj NAS slash server slash editing mašina, shvatio sam da, znaš, možemo da prodamo ovaj računar, ali kao šta ćemo dobiti, nećemo dobiti ništa. E sad, neke su modifikacije urađene na ovoj matičnoj ploči. Pre svega X79 chipset je bio jedan od chipseta koji ima ovde turbinu, ventilator. Međutim, mi smo ovde stavili jedan masivan hladnjak, odnosno Atila je ovo još svoje vreme uradio. Ogroman masivan hladnjak, tako da je ova mašina praktično bešena u radu. Ovde imamo jedno od prvih TAF napajanja iz Thermal Take-a, DPS-G750 i dalje jako dobro napajanje, full modularno. Grafička karta će ići u ovaj ovde slot, koji je 16X u fullu, isto kao ovaj. Zanimljivo je što recimo na ovoj matičnoj ploči nemamo M.2 konektora. Čak i da bi radio na nivou PCI Expressa, morali bi da odradimo jedan, ne update BIOS-a, nego da editujemo BIOS da bi to sve radilo. Uglavnom, mašina je u potpunosti funkcionalna, pa da ne tupimo mnogo, ajde mu zamenimo pastu, da ubacimo grafičku kartu i da upalimo mašinu, podignemo novi operativni sistem, da vidimo šta je ovdje ostalo na hard disku, da li to može se baca. Kockica će onda ovaj video, tako ćemo to i da istestiramo, da praktično iseče na ovoj mašini kod kuće, pa da vidimo šta će se desiti. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. Jao, kako volim Noctua, znači, to je jedno čudo, znači, tako neke brendove se zaljubiš. Inače, kad se Noctua, što ja sam napravio sam jedan poseban alat za nešto. Stanio sam štapići. Ovi kineski štapići su čudo za gomilu neke stvari. Viš recimo kad treba ovako nešto pomeriš, pa sad više ovde ne mogu baš lagano da priđem. Videli ste i sami koliko se lagano skinulo sve. Ova kamera inače hvata sve, bukvalno toliko je ovaj kvalitetan 4K i bukvalno svaku glupost hvata. Tako da će vama sigurno ovo izgleda dramatičnije nego što nama izgleda uživo. Mislim, možemo sada da lickamo ventilator, ali zaista nema potrebe. Baš me zanima, pošto ovde je stavljena pasta i ovde nije menjano 300 godina ništa. Živo me zanima u kom je stanju termalna pasta i ovde, kako se sjećam, isto bila stavljena Noctuina NTH1. Mislim da se tek pojavila bila. Uvek sam volao da stavim vrhunsku termalnu pastu. Procesor 4930K. Na 3.4, da više ako se ono i stanjila. Loki otisak je poprilično dobar. Još ako su tada znali da je visina kulera, Noctua je stvarno bilo inovator, mislim, bilo i dalje. Još ako su isekli ovo, i oni su znali da može da ide i sa druge strane i da ti praktično RAM ne bi udaro u ovo. Kad bi bilo ovako, ne bi mogo da montiraš, pogotovo na ovakoj platformi, što je tu blizu sve. Uglavnom, kockice, možemo vi kasnije, pošto su predatori, da poverimo po oglasima, jer recimo kad radiš u After Effectsu, on je osetljiv na 1 ili 2 jezgra sa visokim klokom, a uglavnom jedno jezgra koristi i što mu više RAM-a daš, to recimo bolje radi. To je recimo jako zanimljivo. Ok, odo po medicinski benzin da ovo očistimo, da montiramo i da stavimo novu termalnu pastu. Ajmo prvo procesor, ovo će mnogo značima da mora pomirišem, vjerojatno što, milina. Suština je koja je bitna da se razume da nismo ni morali ovu u principu da radimo. Vidim potisku da je to bilo ok, ali opet s druge strane nije ni menjana pasta 300 godina, pa ajde kao da osvežimo računar. Ovaj cooler je za ovaj tip procesora bio overkill. Ali suština kod ove mašine je bila da, i sada je, da je praktično skoro pa bešena. Ovaj ventilator sam bio sam podesio da se jedva okreću, čak sam gore i ove panele bio stavio, pošto nima ove plastične kavere, koji praktično i dampiraju zvuk i druga komponenta je da upada prašina. Dakle, ovdje je ventilator, jedan ovdje i to je sve što je bilo potrebno koje mašine, baš zbog masivnosti kulera. Vidite koliko je ovo, stvarno je neprikosnoveni kraj hlađenja tad bio.
Pa i sada važi za, za jednu od najboljih kulera vazdušnih. Jedina mana mu je što je tako ogroman, pa traži i prostrano kućište. Ali dobro, tako je kako je. Ovim ćemo praktično dobiti jednu mašinu ako danas sutra budemo izašli iz ove proklete korone. Pa recimo odemo u Ladince na roštiljanje naše tradicionalno, koje je to, da prostočno ne povere čovjek, smo morali da odložimo zbog cele pandemije, prvi put posle 11 godina. I uglavnom suština je da kocka može spakuje ovu mašinu, ponese je vrati, onda imamo tamo i mašinu za razne stvari. Ja ponesem projektor, razum je da možete zezam. Šta drugo do Thermal Grizzly? Inače jedna mala najava, sačekajte ovdje. Konačno, toku sljedeće nedelje izbacujemo na ovom hlađenju baziranom jedan sjajan test, dobit ćete praktično 3 u 1 recenziju, da tako nazovemo. Fractal Design Celsius S36 Prism All-in-1 360 cooler. Dakle, ovo All-in-1 vodno hlađenje je ozbiljno napravljeno i praktično ćemo s ovim hlađenjem i sa P950X procesorom da konačno utvrdimo koja je termalna pasta bolja. Da li je to Thermal Grizzly ili je Noctua NTH2. To će biti jako zezan test. Morate imati 100% kontrolisane uslove, što znači da ćemo vjerojatno morati palimo klimu iako je zima. Samo jedna osoba u sobi, maksimalno merenje temperature i morat će više puta se ponovi. Takvi testovi najviše mrzim da radim zato što ne možeš da se opustiš, da pustiš da vrti neki benchmark samo i sačekaš rezultat, nego baš mora se pazi, ali okej, nije mi teško jer iskreno i mene zanima da li postoji razlika, koja je razlika i pored toga vidjet ćemo kako se, koja pasta nanosi, da dobijete kompletnu sliku. E sad, što tiče nanošenja ove paste, standardno ćemo napraviti po sredini ovu priču i tu se završava sve. Već smo joj dosta pročistili, produvali, nema neke filozofije, stavljamo da vraćamo ga na mjesto. Ovaj kuler je baš za entuzijastu, pravom se ste reče. Vidjeli ste koliko se lako i rampuka namesti, šta je ceo breket, odnosno mehanizam na soket, odnosno ležište, vi što li ste koristim i engleski i srpske reči. Montaža nikad lakša, dva šrafa i to je to. Dakle, promenili smo pastu, vraćamo ventilator, nalazimo mu da bude optimalno sve. To su te male fore. Prvo ću zapravo zakačim sa ove strane. Teško da se priđe, ne viš. Zakačio sam s ove strane, a sad će ovdje da bude 10 puta lakše. Ne mogu setim koja je posljednja grafička karta bila ovdje, mislim da je bila neka Nvidia. Ali svakako, podići ćemo novi operativni sistem. Da ne izmišljamo toplu vodu. E sad, ovdje ova karta ima BIOS switch, samo nešto pogledam kockice moji. Da, na performansu je. Ok, neko ostane tako. Kako je ovo napravljeno. Pogotovo s ovim hlađenjima ovdje, hladnjakom. Pogledajte ovo. Pasivni hladnjak na X79 HN matično pločito vreme. Hoćete čujete jednu jako zanimljivu stvar. Ova matična ploča je izašla iz garancije pre 6 mjeseci. Ovo je bila ona TUF serija, ne TUF gaming, nego TUF serija, koja je u to vreme u ASUS-u važila možda ne za najoverclockersku matičnu ploču, ali su najkvalitetnije komponente bile stavljene i te matične ploče su, odnosno ASUS je davao na te matične ploče 5 godina garancije. I evo je. Jeste ispala iz garancije, ali i dalje radi. I dalje je to sjajna matična ploča. Ja volim kada je kvalitetna matična ploča, jednostavno volim. Ovo je ovdje slot, kažem vam, kad bi isekli BIOS, mogli bi da ubacimo neki PC Express, to jest neku karticu, i onda da praktično ubacimo i neki NVMe SSD. Mada mislim da to nije neophodno. Za video editing to nije toliko bitno. Bitno je ako radite sa gomilom nekih malih failova. Ako radite sa velikim i običan SSD, odnosno SATA SSD, završava u potpunosti posao. Već je ovdje bio izvučen kabel, pripremljen. Možeš kockice da ubaciš i neki bolji, neku bolju grafičku kartu danas, sutra, mada sad generalno gledam, s obzirom na to što si imao kod kuće, on ima jedan casual računar. Mislim, sada vam kažem kad moj monitor u 4:3 odnosu dijagonala. To je 1280x1024 rezolucija. Tako ćemo i to da mu rešimo, imam jedan monitor kući koji ću da mu donesem, koji je QHD rezolucije.
27 inča, 2560x1440, 10 bita panel, jako bitno za video editing, Evisav Color i to je to. Ovo smo ovdje, da, ovdje imamo ovaj filter. Dobro, ništa, nema sad tu neke prevelike filozofije dalje. Zatvaramo stranice, sve ovaj, zatvaramo, pa da mi se bacimo na instalaciju operativnog sistema, što ćemo da uradimo u timelapsu, pa da onda prokomentarišemo samu mašinu. Ok, Sekiraši, utegnuta mašina maksimalno. Imali smo jedan problem, naime kada smo upalili mašinu, pošto dugo nismo palili, u BIOS-u vidi svih 32 GB RAM-a, to jest vidi sve module, ali vidi 24 GB RAM-a, kao da jedan modul nije radio. U Windowsu ista takva situacija, u CPU ZIOS-u su bukvalno prisutni svi, ali 24. Ja se sjetim te stare fore, skoro sam zaboravio. Naime, šta je problem? Kada smo menjali cooler, vrlo vjerojatno sam malo više zategao cooler. I šta se ono desilo? Onda je ovaj cooler praktično pritisao procesor i procesor je uradio ovako malo i verovatno neki od pinova na procesoru nisu nalegali kako treba, koji su bili zaduženi da se taj RAM adresira. Suština je da sam samo malo okrenuo bukvalno, pa ne znam, ne mogu kažem četvrtinu jednog kruga, nego osminu jednog kruga, recimo na oba šrafa, i onda sam ubacio sve module i sve vidi i sve radi savršeno. Temperature su mega smešne, bukvalno ovaj procesor do 90 stepeni možda radi da ne trtluje. Mi nismo prešli 57, zatvoreno kućište, izbacio je ovdje ventilator. Jednostavno, ova Noctua je maksimalno overkill, pravi na ovom procesoru overkill, što pričam. Pa da, jeste overkill, sam dobro rekao kocka. Dobro, okej. I sad kada sam kod kocke, ono što je najbitnije, on nosi ovu mašinu kući, edituje na njoj ovaj video materijal, pravi ove proksije, pa će mi javiti kakvi su utisci. Grafička karta isto ima smešne temperature. Jednostavno rečeno, hajde vidimo, kockasti, tvoj utisak je najbitniji. Sekiraši, ja vas pozdravljam, kocka preuzimaj. Sekiraši, bit ću iskren, nije dobro, odlično je. Moj stari kući računar jednostavno nije mogao da sažvaće 4K. Pa se često dešavalo da sam preko TeamViewera znao da pristupim samom XR-u, što je završavalo posao do nekle, ali se često puta desilo da internet, na primjer, bude u problemu, da nestane struje u studiju, da se jednostavno sam računar zamrzne na neki trenutak, jednostavno nije to. I ovo je sada mnogo bolje, jer praktično imam dva računara na raspolaganju i mogu mnogo bolje da se organizujem. Kada govorimo o samoj mašini, Dulavec spomenuo da su temperature procesora smešne, i jesu. U light loadu svih jezgara koje sam simulirao sa CPU Z stres testom, temperature nisu prelazile 53 stepena Celzijusa. Za snimanje ekrana sam za to vrijeme koristio OBS i procesirao se preko RX 580 i snimao sam sve u 60 frame-ova. Naravno, ovaj video koji sada gledate je u 30, ali suština je da sada to mogu i kod kući da uradim kada je potrebno da se nekad snima ekran. Pustio sam Cinebench R23 u trajanju od nekih 5 minuta i temperature procesora su stale na oko 60 stepeni Celzijusa za najtopliji jezgro. Procesor je sve vrijeme bio na 3.9 GHz i Dule mi reče da ovaj primjerak procesora može da radi stabilno na 4.4 pri napunu od 1.32 V sa ovim coolerom sa nešto višom bukom coolera, ali iskreno, za video edit meni to nije potrebno jer onakav kakav je računar se bukvalno ni prilikom loada ne čuje kada se optereti procesor. Što je najbolje, kompletan ovaj video je editovan upravo na ovoj mašini. Istini za volju, projekat sam po sebi nije pretjerano zahtjevan, nema mnogo traka, nema mnogo tranzicija, ali svejedno, govorimo o 4K kvalitetu slike. Kretanje kroz timeline je bilo poprilično fluidno i ako zanemarimo to pucanje premijera u jednom momentu, što nema veze sa ovim računarom nego sa Adobovom politikom, i ovaj put pred svima, sredite svoj softver. Smarajte sa tim bolom u predelu prepona koji imate. Odradite bolju optimizaciju. Saberite se. Uglavnom, osjećaj je bio sličan kao kod editinga za XR-om. Naravno, XR primetno brže radi proksije i sigurno dosta radi bolje u zahtjevnijim projektima od ovog, ali je RX 580 u ovom računaru pravio proksije poprilično brzo. Praktično dok sam spremao klopu, a verovali ne i kocke mogu da jedu, proksiji su bili gotovi. Ako niste, pogledajte video i na tu temu, to jest šta koja kombinacija hardvera donosi u praksi, a njen link možete pronaći u opisu.